glasses, so rainbows and a bonus. Pratite emisiju Šta ja znam. Danas u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik družite se sa mladim talentima. Kako se zoveš ti i čime se baviš? Ja sam Andrej Brtke i bavim se fudbal. Andrej, koliko dugo već ti treniraš fudbal? 4 godine. A zašto baš fudbal? Pa gledao sam kako tata i brat igraju, pa mi se meni to svidalo. Pa. Jesi probao još neki sport ili si otišao na fudbal, prvi trening i tamo si ostao? Samo fudbal. Ajde mi ti reci za neke tvoje utakmice koje su tebi ostale važne, bitne, pa, najbolje značajne. Najbolje bi bilo u Beču, kad smo igrali protiv domaćina. Bili smo četvrti, ali bilo je lepo, od 70 ekipa smo bili četvrti. Jesi tada bio posebno ponosan na svoj tim? Da. U kojim još trenucima si bio posebno ponosan na svoj tim i na sebe, kad je fudbal u pitanju? Pa kad sam dobio za najboljeg golmana, pa kad smo bili prvi ili drugi, kad smo dobili neka priznanja i tako. Od priznanja, nagrada, diploma i pehara, šta si sve osvajao? Pa imam 24 medalje i 7 pehara. Odakle su te sve medalje silne i odakle su ti pehari? Gde si to osvojio? Pa medalje su većinom iz inostranstva, a pehare sam tu osvajao. U Srbiji, većinom. Od svih tih silnih medalja i pehara, koju posebno izdvajaš? Koja ti je nekako najdraža? Pa ja smo bili, nismo ni znali ni da šutnemo loptu, bili smo drugi. I to je bila tad je bilo najbolje nekako. Nije nas druga ništa zanimali, kad smo pobedili, kad smo izgubili, sve je bilo dobro. Planiraš fudbalom i u buduće da se baviš? Da. Možda jednog dana da postaneš ozbiljan fudbaler, poznat. Da. To je tvoj cilj. Da. Ja se zovem Ivor Šaš i volim da trčim. Baviš se atletikom? Pa još ne treniram, a razmišljam o tome da počnem. A zašto do sad još nisi počeo da treniraš, ako ti to dobro ide? Pa ne znam. Zato što imam neke zdravstvene probleme i tako. A sigurno da ćeš se jednog dana baviti atletikom? Pa još ću je da razmislim. Jesi do sada imao ti možda neka takmičenja? Pa imao smo ove školske, RTS Cross i Crveni krst. A odakle su te diplomice? Pa isto iz Crossa RTS i Crvenog krsta. Tu si bio koji? Prvi, drugi, prvi, treći? Prvi i drugi. Sve diplome su prvi i drugi. Kako izgleda kada ti prvi stigneš na cilj? Pa još tako, nisam svestan da sam prvi, onda kad stignem kući, prvo se mami pohvalim i srećan sam, presrećan. A kad čuješ svoje ime da je tamo da si osvojio prvo mesto, da si prvi stigao, kakav je onda osjećaj? Pa isto tako, srećan sam, jednostavno, ne može da se opiše taj osjećaj. Ali imaš neke pripreme pre krosa? Kako izgleda? Kako se pripremaš za taj kros? Pa trčim oko ulice i tako. Znači ti se ozbiljno pripremaš za takmičenje? Pa ništa nije ozbiljno tako. Bez veze. A šta bi se dogodilo kad bi stigao poslednji do cilja? Pa isto, ne znam. Malo bi bio tužan, ali šta da se radi. Ali to se dešava i vrhunskim sportistima. Pa da. Šta se može? Kako se ti zoveš i čime se ti baviš? Ja sam Jana Vareca i sviram klavir. Jana, koliko dugo ti već sviraš klavir? 4 godine. Zašto baš klavir? Pa, meni je taj instrument veoma lep. Ima prelep zvuk i prosto kad ga čujem, taj zvuk me ponese. Reci mi, šta je tebi na početku bilo najteže da savladaš? Pa možda da uskladim ruke. A reci mi do sada, da li si možda bila na nekim takmičenjima ili možda imala neke nastupe? Nisam bila na takmičenjima, ali imali smo koncerte ovdje u Pazovi, u pozorišnoj sali sa školom sam spala. I kako je izgledalo tada to? Kako je izgledao tvoj prvi nastup? Pa imala
imala sam tremu, ali kad sam počela da sviram, sve je bilo dobro. Imala si tremu? Da, veliku. Ili možda neki strah da ne pogrešiš? Pa i strah da ne pogrešim. A šta se dogodi kada dođe do greške? Pa najbitnije je da ne zastanem i samo da nastavim da sviram. Šta je to što ti najviše voliš da sviraš? Pa klasična muzika, Bach, Beethoven, tako. Planiraš možda muzikom i u buduće da se baviš? Možda jednog dana da budeš ti profesor klavira? Da, voljela bih da upišem srednju muzičku školu, a možda i da postanem profesor. Ja sam Natalija Klinko i bavim se klavirom. Natalija, sviraš klavir? Da. Koliko ti dugo sviraš klavir? 4 godine. A zašto baš klavir? Jesi probala još neki instrument da sviraš ili si probala samo klavir i tu si ostala? Pa, bili smo na muzičkom kampu gde smo dobili te male gitarice i tamo smo učili da sviramo, a klavir, moja mama je od uvek htjela da svira klavir, ali ta želja se nikad nije ostvarila i onda mi je ona stalno puštala razne kompozicije i meni se to svidjelo i odlučila sam da se upišem. Šta je tebi bilo najteže na početku? Pa najteže mi je bio redosled prstiju i brzina. Koliko je vremena potrebno da se tako nešto savlada? Pa ako se redovno vežba, nije teško. Ali redovno vežbaš? Da. Šta je to što ti voliš najviše da sviraš? Najviše volim da sviram klasičnu muziku i neke pesme koje sam sama naučila. Reci mi, si ti možda imala do sada neke nastupe ili možda si učestvovala na nekim takmičenjima? Imali smo 3 koncerta i to je to. Kako je izgledalo tada? Kako je izgledao prvi koncert tvoj? Prvi koncert je bio samo za roditelje i porodicu i imala sam tremu, ali kad sam završila i čula sam aplauz, osjećala sam se bolje i nisam imala više tremu. A već drugi i treći koncert, kako su oni izgledali? Pa bili su super, treći koncert je bio najbolji pošto je bio javan i bilo je super. Jesi zadovoljna ti sa rezultatima koje si do sada postigla i sa onim što si do sada naučila? Da, zadovoljna sam. Hoćeš se truditi da i u buduću budeš još bolje? Da, trudit ću se. Kako se zoveš ti i čime se baviš? Ja sam Marija Folčan i bavim se biologijom. Marija, ti ideš na takmičenje iz biologije? Da, išla sam na takmičenje iz biologije i bila sam 3. mesto. Kako izgleda jedna tvoja priprema za takmičenje iz biologije? Pa, mnogo se učim i pored toga pokušam da zapamtim to što sam naučila. A kada si otišla na takmičenje, kako je to izgledalo? Šta se tamo dešava na takmičenju iz biologije? Tamo je bilo mnogo dece i svi su bili razrađeni po grupama? Da, po grupama. I tamo su svi radili svoje testove i bilo je jako tiho da može da se skoncentriše. I od tako velike konkurencije ti si osvojila 3. mesto. Da. Kakav je osjećaj biti 3. među tolikom konkurencijom? Jako dobar i to jeste da bi bilo je bolje da je 2., ali i 3. jako dobro. A ti si se u suštini nadala nekom 2. mestu? Da. Pa dobro, bit će vjerovatno prilike da osvojiš i 2., možda čak i 1. mesto. Pa da, to samo, da sam se malo bolje učila, možda bi 2., ali sam se malo manje i tako da sam ja 3. sad. Obećavaš da ćeš se potruditi da na sljedećem takmičenju osvojiš 1. mesto? Da. Kako se ti zoveš i čime se ti baviš? Zovem se Vladimir Verež i bavim se košarkom. Vladimire, koliko već dugo ti treniraš košarku i zašto baš košarka? Treniram 4 godine i treniram zašto je timski sport i možeš da se naučim od toga. Jesi do sada imao neke utakmice važne? Jesam. Kako je izgledalo to? Pa, na prvoj je bila malo trema, ali onda sam već znao šta da radim i to. Jesi možda osvajao neke nagrade, diplome, pehare? Jesam. Gde, kada?
u Beogradu, u Staroj Pazovi i u Inđiji. I to su bile kakve nagrade? Pa medalje i diplome. Za koje mesto? Prvo, drugo, treće? Prvo i tri od druga mesta. Kada si u kom trenutku bio najponosniji na svoj tim? Kad smo igrali u Beogradu, igrali smo Final Four i onda smo pobedili za prvo mesto. A reci mi, ko je tvoj košarkaški uzor? Koga najviše od košarkaša voliš? Michael Jordan. Jel ideš ka tome da jednog dana budeš košarkaš, kakav je bio on? Pa, valjda. Kako se zoveš ti i čime se ti baviš? Ja se zovem Vladislav Kubečka i bavim se stoni tenisom. Vladislave, koliko dugo već ti treniraš stoni tenis i zašto baš stoni tenis? Stoni tenis treniram već 3 godine. Tako sam čuo da ima upis stoni tenis i pokušao sam i svidao mi se sport. Kako je izgledao tvoj prvi trening? Malo je bilo treme i nisam znao šta da radim. Kako sada izgleda kad odeš tamo na trening? Kako izgleda sve to? Pa sve kao obično, kao običan trening, ništa treme, nije. Samo se trenira. Si imao do sada neke utakmice, takmičenja? Da, u Novom Sadu. I kako je bilo, ispričaj nam? Pa prvi put kad sam došao tamo, video sam mnogo konkurencije i nažalost nisam ništa sve. Hoćeš se truditi u budući da osvojiš nešto? Da. Koji je tvoj cilj? Koje mjesto? Prvo. Pratili ste emisiju Šta ja znam? Vidimo se sljedećoj nedelji. Ćao!